Ja naoče stvarno nisam vidio ovoliko novinara u Beogradu i Srbiji. Mislim da ljudi znaju, nikada se nije dogodilo u predsjedništvu, imamo oko 120 ljudi uvijek u zgradi. Nikada se nije dogodilo da sve sekretarice, da svi iz knjigovodstva, da svi kuvari, kuvarice, domari, da svi dođu, popnu se i da samo žele Novaka da vide. Kogod je dolazio, dakle, primio sam sve najveće državnike sveta ovde, dakle, od današnjeg američkog predsednika do predsednika Putina više puta, predsednika Sija, svih iz Evrope, dakle, Angelu Merkel mnogo puta, ali nikada ovako nešto nisam vidio. I primetio sam da su sve dame se posebno sredile, da tarivale. Pa jeste, to je valjda lep doček i neko poseban je došao, neko mnogo veći od nas i važniji od nas običnih ljudi. Ja da samo kažem veliko hvala što ste ili što si danas ovde, mi kada razgovaramo, onda ne persiramo, ali zbog javnosti je možda lepše. Hvala što ste danas ovde i što pokazujete poštovanje prema svoje Srbiji, kao što ste uvek uz svoj narod i građane naše zemlje. Hoću da vam se zahvalim za to što ste proslavili našu zemlju. Ja ovaj broj novinara, dakle, šta god je bilo, nikada u svom životu nisam video. Oni stoje u tri reda, četiri reda. Nikada se to nije desilo. 10 godina sam na različitim funkcijama u vlasti i to govori kolika ste zvezda i šta predstavljate građanima Srbije, našem narodu. Hvala na tome što ste svuda časno, hrabro i na najlepši i najbolji mogući način našu zemlju predstavljali i što ćete tu uvek da činite. Hvala vam i za veliku borbu koju ste napravili u Australiji, jer postoji jedna stvar koja je neporeciva i koja je zadivljenje. Ispričat ću to sad da čuju i ostali ljudi ovde. Novak i ja smo se čuli tog prvog jutra ili noći, kao u zavisnosti zbog vremenske razlike govorim, i ja sam negde usput to rekao, pa sam onda učutao. Ajde, Novače, vraćaj se nazad, šta ćeš tamo? Samo uzmi i dođi u svoju Srbiju, mi te ovde čekamo. A onda sam video koliko je čovek uporan, koliko je želeo da igra, koliko je želeo da se na sportskom polju bori, da na sportskom planu pokaže koliko je spreman da se izbori ne samo za sebe, već za svoju zemlju i da pokaže da je bolji od drugih. I kada je Medvedev posle finala rekao za publiku u Australiji da su ubili dečaka u njemu, neki su pokušali da ubiju mnogo srca, mnogo dečaka i metaforično govoreći, naravno, i devojčice u ovoj zemlji, ali sam siguran da one danas, da njihovo srce još snažnije kuca i za vas, Novače, i za Srbiju, i da su dobro razumeli šta takva borba i posvećenost koju ste vi pokazali mogu da znači. Moja molba za vas je danas, pošto ne bih više ni novinarima, ni vama, dok ne pređemo na ova stvarna pitanja, da uzimam vreme. Dakle, je moja molba za vas da, naravno, mi se svi nadamo da ćete da preteknete Nadala i Federera na ovom sportskom planu. Ovde niko nije znao za koga da navija kad su igrali Medvedev i Nadal. Ljudi bi da navijaju za Medvedeva, a onda se opet plaše Medvedeva ako pobedi, neće Novak da bude prvi na listi. Ovako, pomalo smo navijali za Medvedeva, a u stvari radujemo se što ste vi prvi na listi i što ne mogu da vas klone sa tog prvog mesta već godinama i što neće moći. I osim tog ličnog uspeha koji vam svi želimo i u koji verujemo jednako koliko i vi, jer vas čini nam se dobro poznajemo, želim da vas zamolim da mi smo spremni kao država da pomognemo da svojim autoritetom, ugledom, radom, da doprinesemo daljem razvoju teniskog sporta u našoj zemlji, da i u budućnosti za 10 i 20 godina nećemo imati Djokovića, ali da imamo
neke nove klince koji mogu da se bore za crveno, plavo, belu trobojku, za naš grb, za našu Srbiju, a mi smo spremni da pomognemo, da organizujete što više turnira u našoj zemlji, da nas imamo više finansijskih mogućnosti nego ranije i spremni smo po tom pitanju da pomognemo. Još jednom hvala, hvala na svemu i hvala na tome što volite Srbiju i što ste uvek u Srbiju. Mi ćemo ono malo koliko možemo, koliko nam je posao, se truditi da vam ne odmažemo ako ništa drugo. Hvala još jedan put. Dobar dan, predsjedniče, dobar dan svim predstavnicima medija, dobar dan svima prisutnima. Zahvaljujem se na toploj dobrodošlici i na gostoprimstvu. Danas sam želeo da se vidim sa vama, pre svega jer sam kao građanin Srbije osetio veliku potrebu da vam se zahvalim na velikoj podršci koju ste mi vi kao predsednik Srbije pružili, kao i sve državne institucije za vreme nemilih događaja u Australiji, iako sam bio sam u pritvoru u Australiji i bio suočen sa mnogo i problema i izazova, nisam se osjećao usamljeno. Imao sam pre svega veliku podršku porodice, familije, svih mojih bliskih ljudi u životu, prijatelja, čitavog naroda srpskog, mnogo dobronamernih ljudi iz regiona, iz celog sveta su se javljali i pokušavali što ličnim putem, što javnim putem da mi na neki način olakšaju boravak u Australiji koji je u najmanju ruku bio neočekivan, baš onako kakav se desio. Vi kao predsednik Srbije i uopšte država Srbije nije imala obavezu da pruži podršku kako ste pružili, niti se to podrazumeva, ali želim da znate da lično osjećam veliku zahvalnost zbog toga što ste se zauzeli, stali iza mene i verovatno pričali smo o tome i sebe stavili u jednu kompromitovanu političku poziciju u vidu međunarodnih odnosa političkih i zbog toga stvarno sam izuzetno zahvalan i kao što rekoh, to se ne podrazumeva, već se ceni i poštuje. Ja kao čovek, kao građanin Srbije i kao sportista ću to dugo pamtiti i naravno moja veza i moj odnos prema srpskom narodu jača iz dana u dan, a ove okolnosti koje su mene zatekle u Australiji su stvarno pokazale da ta veza će biti takva doveka i zaista im se iz srca svima zahvaljujem. Hvala još jednom na gostoprimstvu i eto, samo za predstavnike medija bi dodao da, s obzirom da se nisam oglašavao i izjašnjavao javnosti u vezi sa australijskim događajima i ovo je prvi put da izlazim u javnost, molim za strpljenje jer u narednih 7 do 10 dana ću se obratiti medijima podrobnije i detaljnije sa svojom, da kažemo, verzijom priče i svega onoga što se desilo u Australiji. Hvala vam puno. Neće onda vam kaže, pobedit ću ih sve i na Roland Garrosu i na Wimbledonu i na US Openu. To ja predviđam. Hvala. Hvala. Ja stvarno nikada nisam vidio. Nikada zaista. Hvala.